2011. godine. Evo vidimo sada otkriveni kop površinske eksploatacije kvasnog pijeska Kočić. Vidimo sada na upravljanje kako se razvijalo svoje. Postoji i ovaj gornji sloj što sada vidimo, on je malo lošije kvaliteta, sad ćemo to da obližimo, znači taj dio je lošije kvaliteta, dok je ovaj drugi sloj on je daleko bolje kvalitete, znači taj donji sloj, on se bolje staložio, bolje nego ovaj konjski, tako da bi eksploataciju ovog kvasnog pijeska trebalo bazirati na ovom donjim sloju, a ne na ovom gornjem kako je sada. To se sada vidi dok se to otkrilo, prije se to nije vidilo, zato taj dio treba to, zato postoji ta selektivno otkopavanje. I ja mislim da će se to usvojiti tako da će se bazirati samo na otkopavanje donjeg sloja. To toliko za sada.